Dobro jutro iz Kruševca. Juče u Kraljevu sam imao jedan onako teži radni dan, zato što imao sam tri klijenta koji imaju simptome depresije. Nećemo ulaziti sada, je li to praznična, sezonska, rekurentna depresija ili depresivna epizoda. Mislim, naravno, razlike postoje, ali za nas u ovoj priči to baš i nije preterano važno. Zašto? Zato što nekada dođu dani kada je najbolja, kada je neaktivnost najbolja aktivnost. Nekada. Znači, problem je kada ta neaktivnost postane kontinuitet. Takođe, nekada se desi da u nekim danima da je jedini praktično izlaz i najbolje rešenje držati nos iznad vode. Da se ne potopimo. I to nekada bude teško. Juče smo tokom jedne seanse slušali Pachelbelov kanon D. Smirujuća kompozicija, barokni kompozitor, onako, ali ima neku svoju tenziju, polako se podiže. Zašto? Zato što nekim ljudima će pomoći neka frekvencija, neke muzike da se umire, dakle, da se primire, da se osete malo nekako podržano. To je jedan primer samo. Socijalna interakcija nekada ne daje rezultat. Nekada nas ljudi samo opterete, pa želimo da budemo sami. I to je bilo u drugom slučaju, u kojem već postoji kontinuitet određenih problema u određenom stanju, ali postojala je kapljica, naravno, koja je dovela do eskalacije. Znate, one situacije kada poželite da vas nema, ali ne da se ubijete, nego kada jednostavno poželite da vas nema. Rečenica želim da ništa ne moram je bila vrlo važna zbog toga što zaista nekada je potrebno odmoriti se, isključiti se. Dakle, nekada je neaktivnost najbolja aktivnost. Naravno, ukoliko bi to trajalo 5, 6, 7 i više dana, onda bi to već bila reakcija kao što smo reagovali, kao što je reagovala. Reagovali smo i nadam se da će zakazati pregled kod psihijatra. Nekada je to potrebno. Ne uvek, ali ima svoje vreme, ima svoje mesto. I u trećem slučaju, kada su emotivni lomovi u pitanju, kada nekako se pojavljuje depresivna epizoda ili kako god već to stanje nazvali, potpuno je nevažno, onda se orijentišemo na one subtilnosti, ne rutine, jer rutina nužno neće pomoći u svemu tome. Dakle, sad nije važno da li ću ja, na primjer, izaći, pa će to što sam izašao, pomoći, jer to može i otežati. Tu nam je jako važno da shvatimo da postoji vreme u kojem traje ta epizoda i da nekada to što radimo nema cilj da nas izvuče, nego samo da nas drži da ne tonemo dublje. Vreme koje nam stoji na raspolaganju posle toga je jako važno jer treba ispuniti adekvatnim aktivnostima. Adekvatne aktivnosti ne znamo koje su. Za mene su neke aktivnosti bile, pomagale su mi, na primjer, prošlog meseca ili pre dva meseca, sada nije garancija da će mi pomoći. E sada, šta uraditi? To su one istraživačke stvari koje su teške, zbog čega nekada ljudi koji onako nemaju volju i motivaciju, jer prosto imaju prazninu, imaju rupu ovde, ne mogu, jednostavno ne vide. Tome nekada služi psihoterapija, ali da se razumemo, nekada je psihoterapija suviše agresivna metoda, nekada treba toliko polako kretati se, govorim o psihoterapiji kao usmerene na postignuće, na to mislim. Dakle, nekada nije postignuće uopšte cilj, nekada je cilj samo taj sat videti kako da preživi i tako dalje. Znači, ako ulazimo u vreme praznične depresije, dela sezonske depresije ili kako god ga već zvali, onda molim sve ljude koji ovo gledaju da razumeju da je držanje nosa iznad vode nekada zahtevan zadatak, da je nekada potrebna podrška i psihoterapeuta i psihijatara, ali da glavnu stvar radimo mi kroz male jednostavne poteze. Dakle, šta je to što će me primiriti ili što će me bar malo podići? Eto, toliko za jutros. Nadam se da je ovo bilo korisno. Idemo da istražujemo. Pozdrav!